Eu, Pali. Malo sam te iznenadio. Boga mi jesi, poslije one... Sad će kum da mi šalje poruku, ja ručam izme. Ovo je dobro. Sve kiše spremaju. I spremaju. Ovo je, ovo je selektor finski, kad izađemo visoko. Samo jablani. Ne vidi se ništa. Ne vidi se ništa. Tu ništa se ne vidi. Kaže, uzalud pitaš. Ostala još jedna četvrtina. Uzalud pitaš. Nija nemam odgovore. Uzalud. Čekaj, ali... Ali prelijep, propustio si prelijep. Najbolji deo kada, ja to mogu da zamislim otprilike u nekom time outu, tamo znaš ono polufinale, nešto je napeto i, i Pešić zove i kaže, ste vi mislili da sve ovo samo igra? Da, sigurno. Ne, verovatno ne bi to citirao, ali nema veze. Ne, ne verujem, ima dobro. Druga neka metoda. Ima druga, da, on ima interesantnije, vaspitnije metode. Ma mogu ti reći, reci. Fantastično, nego sad kad kažeš vaspitne metode. Znaš da i ti si učestvovao, snimali smo film o KK Bosna. Dobro. I snimali smo Svetislava Pešića, pokojni varaja, Bog da mu dušu prosti, nam je sredio da snimamo. Pešić je došao u Srbiju iz Nemačke, neke nagrade je primao i sad će vama njega da odvojim gore u Šeheru na Senjaku. Kao, sad, varaja koji sedi u kafiću koji je do igraonice. Znam. Znaš kafić. Znam tačno, da. Znaš tačno kafić, znaš da. Sve i sad mi dolazimo da snimamo Pešića i pored igraonice. I sad deca nešto urlaju, vrište ovamo namo i Pešić kaže, ja izvinite, samo sekund. Ode do igraonice, postroji onu decu, da. Kaže im... Da radi polaganje s dvije strane. Kaže deci, alo, snimamo ovo, vrati se, deca se nisu čula do kraja. Znači to... Što znači da ima nešto, jel? To je ozbiljan autoritet, ali tad je ostalo fascinantno da je čovek, ono, ustao mrtav, vladan, otišao dečici, ono, prečkog uzrasta, rekao je, alo, sine, ovamo, namo, vratio se... I eto nas, završi se umje naše snimanje. Dobismo ono što kažeš. Pa Pešić je vodio onu generaciju, baš sam prije par dana razgovarao sa Lukom Pavićevićem, koji se to vratio iz Japana. Koji je bio ta generacija? Vremena. I Rusmir Halilović, ne znam, znaš li ga, je selektirao maltene čitavu tu generaciju koju je Pešić vodio u Bormiju. I u Bugarskoj pre toga. Da. I, i sad ono, kako je Rusmir uvijek volio da kaže, pa... Nije problem selektirati Divca i Kukoća. Da. Selektiraj ti Zdovca i Pavićevića. Stvarno, kad pogledaš. Da, to je. Kad pogledaš, jel, ono, igrači koji se ni na koji način nisu isticali u to, mislim, jel, Kukoća možemo vjerojatno da selektiramo i nas dvojica, kao vidi ga ovaj trči i skače. Sve, nešto ono, mi... mogao bi, da, ima jedno, 2-10, pa da, možda može da igra košarku. Ali eto, za Zdovca ima jedna jaka anegdota u svemu tome, ja, ono, kad sam kao pitao, pa dobro, što je kod Zdovca bilo? Kaže, onaj, da mu razmotaju plućna krila, imala bi 9 metara. Sad zamisli koji je to kapacitet. Znači, taj je mogao da igra 10 dana bez prestanka košarku. Pominješ Zdovce i Pavićevića, interesantno je da kada je Jugoplastikin prvi izbor bio Zdovce. Da. A Pavićevića su preporučili rađe i Kukoč na osnovu toga što se zna iz mlađih kategorija. Ali za Zdovca, to je sad smešno slušati. Zamisli 9 metara pluća. Pa ajde. Da ih razmotaju. Ali mislim, kad bi to moglo, jel, da se uradi, znaš, ono, znam, kao... Znam, ono... 9 metara. Ali kaže Boža, a sad zamisli, znaš ti je Božu, i sad zamisli Božu kako priča, mi smo hteli Zdovca, a znate šta je trebalo u Jugoslaviji da neko izađe iz Ljubljane da dobije ispisnicu? Mora si zoveš vrh CK, kaže. Tako, pa mislim, jel, kako je to ekipa bila, Petar Naumovski, alias Namik Polat, nije ulazio u igru, jel tako? Nije ulazio u igru i onda ti sad misliš, a dobro, ovaj Naumovski, onda odjednom se pojavlja tamo u Efesu, koliko je već igrao, 7-8 godina, ono, bukvalno razbio kako je igrao Petar Naumovski. A u Jugoplastici je ulazio samo kad, ono, jel, ne znam, nija. Pa što kaže 30 razlike što za kaže nekoga. Aramis Naglić, imali smo, kaže, jednu knjižicu, kaže, ja sam tamo u Kvarneru znao 8 akcija, onda sam došao u Jugoplastiku i dali su mi knjigu. Tako da nije to baš bilo za... Dobro, ajmo ovo aktualno. Ajmo ovo aktualno, prvo da pozdravimo sve. Naravno, juče malo čekali smo, ali dobro, preživjeli smo, izašli smo ipak na vreme, uspjeli ste da pogledate što smo imali da kažemo. Pre nego što ste seli da gledate Srbiju, kako se poigrava sa Finskom u krajnjem smislu te reči. Srbija je pobedila Finsku sa 100-70, da nije malo digla ručnu, tamo u četvrtoj četvrtini mogli bi daju 120 poena, čim je da je polovreme bilo 60 i nešto prema malo. Yes. Edine, možda i
top 3 utakmica Srbije u poslednjih, pa sigurno... Počeo si nešto da rangiraš u zadnje vreme, kako šta. God se pojavim. Ali to je popularno, znaš. Najbolja utakmica ova, top 3. To je popularno, onda inspirišeš kolege, pa oni prave one listicle članke, ono top 10, top 10. Ovo, ne veze, ali evo, vidi ovako, iskreno, najimpresivnije izdanje od Australije. One... Olimpijske igre. Da, da. Možda ono Puerto Rico, one kvalifikacije, ajde tako da kažem, ali to je bilo što, pre. U kom smislu, misliš ukupna utakmica? Ukupni dojam, onako, ako gledaš i napad i odbranu, odbrana je bila jako dobra, od Australije, ja bih rekao da ovako. Možda Rusija polufinale, Evropska može provincija. Može i to da se kaže, može i to da se, eto, ja sam rekao top 3. Aha, dobro. Tako da, ovo je... Dobro. Ali u svakom slučaju, pomenuli smo juče da je to ono, interesantan test u smislu da Finci igraju izuzetno brzo, igraju stalno u tranziciji, postižu gomilu poena s tranzicije iz kontranapada, šutiraju ono maksimalno, jel, ono, u svakoj situaciji. I bilo, meni je tu odbrana bila interesantna, da vidim sad se defanzivna. I stvarno je odbrana bila izuzetna. U tranziciji, ako se sjećaš, recimo one utakmice protiv Grčke, hajde dobro, drugi je tu odnos snaga. Ali recimo, Srbija je primila gomilu poena iz te neke polukontre, iz kontre, iz tranzicije. Fince su potpuno ocijekli u tom segmentu. I meni je isto interesantno bilo da vidim da su svi bili na ruci u većini slučajeva u prvom poluvremenu. Znači, od onog nekog ranog vodstva Finske, kad su pogodili neke šuteve, onda je tu bilo vrlo ono, kvalitetne odbrane. Neću reći agresivne, hajde to je više ono, deplasirano. Ali stvarno kvalitetna odbrana gdje se ono izađe na šut gdje je ono manje više sve pokriveno i onda iz toga su proizilazili neki laki poeni na drugoj strani. Što se napada tiče, opet je tu Jokić, ono nekako vidi se taj uticaj. Ono, jel, on ne samo što poentira, to je ta njegova veličina, to je ta ekstra klasa, nije samo da on ubacuje, nego i razigra sve, ono, ide ona lopta, znaš. Što kažu, kad imaš jednog takvog igrača, onda to postane zarazno na neki način, pa onda svi nešto krenu da dodaju jedino Gudurić i dalje. Ali dobro, nema veze. Sve u svemu, ono, stvarno, meni je bilo interesantno da tu vidim kako će da reaguju protiv Finaca. Znaš da Finci manje više nikom nisu lak protivnik. Od kako su se pojavili na ovoj sceni, ono, sa Detmanom kao selektorom i sve to način na koji igraju. I mislim da su jako dobro čuvali Markanena, koji bi ovako teoretski je mogao da im napravi dosta problema. Međutim, Jokić je tu, ono, u dosta situacija bio primarni defanzivac protiv Markanena, gdje mu nije dao dole reket. Na kraju i ovaj ono razmišlja, ne mogu baš njega ramenom da naguram. I bio je negdje osuđen na neku polu distancu, trojka ga nije služila, ostali su bili sačuvani maksimalno. Kalinić ima odličnu defanzivnu rolu. Jaramaz imao izvrsnu defanzivnu rolu. Bio njegova je ta energija, pritisak. Bio je na driblingu non stop. Da, nekoliko puta. Onda je li Marko Jagodić Kuriđa tu dao dobro. Ma mislim, ono, stvarno su odigrali, što se odbrane tiče, meni je to zanimalo da vidim, hajde napad protiv Finske, jel, kad imaš Jokića tu u sastavu, ne bi trebao da bude upitan, nego je na ovoj strani pitanje da ne dopustiš, jer Finci vole da ti poentiraju nakon što prime koš, ono, da konstantno igraju brzo, gdje pet igrača šutira za tri poena. Možda ova Finska nema one šutere koje imala u nekim ranijim izdanjima, ali svi imaju zeleno svjetlo. I onda ti ako njih ne zaustaviš na vrijeme, ako oni uđu u samopouzdanje u šut, oni vrlo lako mogu da ti ubace 15-20 šuteva za 3 poena i da ti ono dok ne znaš šta se desilo izgubiš utakmicu. Ovako si ih potpuno izdominirao. Ovo je baš bila ono škola košarke. A najbukvalnije što si baš rekao, škola. Ajde počeli smo sa odbranom, ajde da ostanemo i kod odbrane i dalje. Prvo, Srbija imala 10 ukradenih lopti, što je i dosta tih je bilo ono živo, što kažeš. Pa da, to je najbolje. To je najbolje. Kad ukradeš živu loptu, to u, ne znam, 90% slučajeva su laka 2 poena. Jaramaz je imao... Ne, on daje tu agresivnost. Dve ukradene lopte. Ogi je stvarno, ono, prvo izuzetna momak, kulturan i sve, i ono nekako... Ta njegova igra, on možda nije neki rafinirani playmaker, ali izuzetan atleta, fizikalac, koji ono kad je u samopouzdanju može da pogađa vrlo teške šuteve, ali on pravi taj pritisak, ono prilazi, stalno je tu, znaš, i onda ono ne umara se. To su oni igrači koji te nerviraju, jer on je, ti okreneš stranu, on je tu, pritišće. Da iskoristimo onaj hokejaški termin opet, pest. Da, pest. Pa pest, mislim, generalno termin u Americi za sve ove
ove napasne, ove defanzivce u svim sportima. Delavedove i ove. Yes. Dobro, ne, a, nije on Delavedova. Ovaj. Delavedova je prljav, ova igra. Dobro, ali poštena, u toj pest kategoriji. Svira, ne, ova igra... Ogi Jerman svira klavir, tako da on nema ove, tu... Nije, Delavedova čisto sumnjam da svira klavir. On ulijeće klizeći u cjevanicu. Da. Taj baš zaista, što kažeš, sumnjam da svira klavir. Da. Marko Gudurić takođe dve ukradene, Nikola Kalinić tri ukradene. Generalno, odbrana na lopti bila je jako kvalitetna. I to je ono što mene najviše raduje, nije pala ni u trećoj, ni u četvrti, ni na 30 razlike, ni na skoro, kad je bilo 40 razlike, intenzitet je manje više opstao. E sad, da li ovo bio ono što kažu opet kolege Amerikanci, statement game, što se Srbije tiče u ovom pogledu, da ajde, čisto... Ne, ovo je bilo samo ovo je bilo jedna utakmica. Jedna utakmica. Ovo je samo jedna utakmica, ali za koju su bili dignut spremni. Ali dignut je bio intenzitet u odnosu na prethodne dvije utakmice. Pa zato što je vjerovatno... Misliš da je shodno protivniku bilo to? Pa, apsolutno. Zato što su vjerovatno pričali, jel, ono... Okej, okay, ne treba da im damo, ovi daju 20, ne znam, poena iz tranzicije, hajde da ih spustimo na 10, na 7 do 10. Daju, ovi Finci daju i više, ne znam koliko su, koga su ovo deklasirali, Poljsku, je li Poljsku. Tako? Poljsku. Njima su, ja mislim, dali 30 poena iz tranzicije. Neki ne, Poljsku su upropastili, da. Da, neki su ludi, ali to je kad im uđeš u mašinu, onda je problem. Ja, sad su Finci ušli Srbije u mašinu. Pa, znači, ušli su bukvalno u mlino meso ovde. Mislim, nije... Znaš nije... kako, ja najiskrenije, ja stvarno ne vjerujem u teoriju da odbrana osvaja titul. Možda je to nekad važilo. Mislim, pa uvijek ti moraš da imaš odbranu. Ali ja mislim da mora balans da bude. Ti ako si samo ono krljatorska defanzivna ekipa, to su limiti. Razumiješ? To su limiti. Ti moraš da imaš za vrhunske rezultate, za titulu evropskog, svjetskog, olimpijskog šampiona, za šampiona Eurolige, za NBA. Moraš da imaš i jedno i drugo. Čak bi rekao da moraš da budeš sposobniji napadački nego išta. Jer odbrana, ako si sposoban napadački, dovoljno je da odbrana bude korektna. Znači da bude u najvećoj mjeri korektna. E sad, ova ekipa je pokazala recimo protiv Finske da može da odigra odbranu u jednoj takvoj, hajmo reći, konfuznoj igri u koju te Finci uvedu. Jer oni ono pumpaju tempo i u svim situacijama, ono brzo ubace loptu u igru i hajmo juriš i onda ko prvi ima šut, taj šutira. I ono što sam rekao malo prije, njima ako dopustiš da uđu u šut u ranoj fazi utakmice, to je onda problem. A ovdje nakon što su ubacili par šuteva, nisu više imali adekvatni pozicije. Zaključavanje. Nisu imali adekvatni pozicije i to je već bilo 25 razlike recimo na poluvremenu i tu je onaj priči bio kraj. Hajde, onda treća četvrtina je onako bila, ono, malo trčkarama. Gore, dole, ja mislim da nije bilo 30 poena ukupno u trećoj četvrtini. Nemam pred sobom, ali o, ok. Tako nešto. Tako nešto. Ja mislim da je bilo 12-12, 15-15, ovako, ne znam. Ona, i onda još u četvrtoj četvrtini su ih malo onaj dopunili. Ali kažem ti, u napadu, prvo, znaš, ono, kad je Jokić tu, mislim, ti njega možda držiš na terenu protiv ovih, hajmo reći, niski petorki. Znaš, jer on kažnjava to. Znaš, kažnjava. Mislim, ti da bi njega izbacio iz utakmice, što ja mislim danas gotovo nemoguće, ali hipotetički, onaj, moraš da imaš neku baš sposobnu pick and roll ekipu, koja će stalno njega da zove u pik. Stalno. Mm. Jedino tako. Ovo sa ovima, to je... Jer on će uvijek dovoljno da te kazni na drugoj strani. Jer ti, recimo, ako izvedeš petorku gdje je Markanen na pet ili ovaj Madsen, šta oni mogu da urade protiv njega? Pa ne može, ovaj, svaki put kad bi Markanen izvukao na trojku i pogodio nešto, ovaj bi gurnuo u koš sledeći napad. Da, pa kažem, ovaj bukvalno bi vaspitno dobio sledeći. I vrlo ono, i što je najljepše od svega, ne znam koliko je on imao juče, je li imao 7 asistencija? 7 asistencija. 14 skokova, 7 asistencija. I onaj, znaš šta, skokovi mi tu nisu uopšte upitni, jer onaj, ovi šutiraju non stop, ono, znaš, ima puno napada u jednoj onakvoj utakmici, ali on tu kupi skokove, vidio si one asistencije preko čitavog terena. A, John Elway, ono, Kalinić. Opa, John Elway. Pa da, pa to je. Jesi, John Elway. Sabrat iz Kolorada, to su sportske ikone države Kolorada. To bi me gledali. Sportske ikone države Kolorada. Što se odbranu si... Sad da nazovemo Nikolu, je John Elway, ko? Misliš, ko? Molim? Dobro, možda i John Elway voli konje, ne znamo, mislim, to zaista. To, to ne bi bilo iznenađenje. To ne bi, pa Kolorado, znaš, ono, Kolorado, to je, pa... Mustanzi divlji. Da, pejzaž, krajolik. Da, pa nema, pa to zna se šta. I u svakom slučaju, baš su onako reagovali, rekao bih, na pravi način. Ono, da nije bilo, ono,
da ti sad ono kažeš joj vidi ono muče se ovo ono, nego ono od starta bio ritam kako treba, uveli su utakmicu u ono što njima odgovara, napravili sve i na kraju koliko 30 razlike. 30 razlike i to ono, znaš, mislim mogla bude i mnogo gore. A da bacimo pogled na napad, jedna stvar koja je meni bila fascinantna u napadu je što je napad izgledao kao ono udžbenik SFRJ košarke koji smo nekada imali. Znači, ti si trenirao, ja sam trenirao nešto, ljudi koji su trenirali naših godina, sad ne znam za ove mlađe, jel? Ja. Ali nama su na treninzima, kad bi vežbali napade, uglavnom bi nam rekli probaj što manje da spuštaš u dribling. Ako već hoćeš da igraš brzo i tako da. Znači, suprotno futbolu, naša škola košarke je se ustezala od sare. U futbolu znaš da smo volili driblere stalno što vole. E, a u košarci samo baci. I tako izgledao napad Srbije manje više. Čak i ovi dežurni dribleri, kao što su recimo Micić ili Gudoric, su se ustezali i puno su puštali. Da, Micić je imao stvarno dobri prodor. Micić je imao savršenih prodora, ali to kad vidi, i on, razumeš. E, ali generalno čak i on skresao to na neku ono što kažeš notu koja je odgovarala ovakvom napadu. On si imao slučajeve da ljudi tri puta spuste u driblingu u napadu 5-5. Ne govorimo čak o tranziciji. Nego u napadu 5-5 oni spuste tri puta loptu i neko se nađe. Znači prvi napad, odmah vidiš Vanja Marinković, da kažemo, nije igrao zbog stomačnih problema. Aha. I starter je bio Nedović. I odmah si vidio, znači ono, bukvalno... Ali Nedović je odigrao lijepu utakmicu. Vrlo lepo. S obzirom na pauzu i sve što je bilo. I prvi napad koji gledaš, znači sa Nedovićem, je Nikola koji hvata loptu, okej, okay, aha, evo ga, Nedović ulazi u kat, polaganje. Lagano. To je ta dimenzija koju, što kaže Svetislav Pršćan, mnogo važan. I to je ta dimenzija koju Nedović daje. Ali ko je važan? Nedović? Nedović, da. Aha, nisam sad ti vidio. Da. Ali generalno sa Nedovićem i Micićem, to je bukvalno u očima suparničkog trenera je kaže napašće nam obruč. To je, ta dva beka su izuzetno prodorni. I izuzetno dobro... Prijete šutem i jedan. Naravno da prijete šutem, ali, svi prijete šutem. Ali, generalno, u prodoru izuzetna pretnja. I onda, kad se to malo razgradilo, kad se ti njih malo razvod posla, se napravilo prostore, bi imao se tog, Elveja, jeli, ovaj, koji se desio nekoliko puta, pa nameće se samo. Sigurno neću kažem ovaj, Cutler ili tako nešto. Mislim, i on igrao Denver, ali dobro. Da, bolje Elvej, bolje Elvej. Da pravimo tako mišlo. Jel' Jay Cutler bio? Kako se zove? Jake the Snake. Jake the Snake je da. Bio. Koji ono, kako se on prezivao? Što su ga zvali The Snake? Po onom catcheru. Zaboravio. Ali mislim da su čak Cutler zvali Snake u nekom. Ali ne zbog toga. Nego, ja, on je imao neke druge momente. Imao neke druge momente. Generalno, i onda kad krene, znaš, što ti kažeš, to je zarazno. Sećaš se Zvezde, ono sa Markusom Williamsom, kad je on jedini koji nešto kreti, on pa kako odmiču sezona, odjednom svi su, ono, razumeš, počeli da dodaju. Pa logično. E, okej, ovo je kondenzovano, nije sezona, ovo je turnir, ali generalno gledano, lopta počinje fantastično da kruži. Sad izađe Jokić, lopta naslije da kruži. Kruži od, mislim, ono, od Jaramaza do Micića, od Micića do Kuriđe, od Kuriđe do Luštića, od Luštića do Rukljića i tako tih prezimena. Ali dobro, generalno, hoću da kažem, jako je bilo lepo gledati tu udžbeničku košarku koju smo malo i zaboravili, može se reći, u ovo neko vreme. Ona opet ima veze s kompozicijom tima. Apsolutno, sve ima veze s kompozicijom. Možeš ti da zamišljaš da sutra ako nemaš osoblje. Ako nemaš personal. Ako nemaš osoblje da to sprovede, možda zamišljaš da sutra. Možda bi trebali ovako da igramo. Kad imaš osoblje koje, to čak nema veze ni sa taktikom stručnog štaba i trenera. To ima veze sa igračima kao takvim. Kad imaš igrače koji su spremni da puste loptu, onda se svi nekako poredaju, posebno kad ti najbolji igrači puštaju loptu da ide i kad im ne smije tada se proslavi ovaj, da se proslavi ovaj, da, ovaj ubaci 25. Znaš, pa ono, nemaju to kad nemaš igrače koji gledaju gore ono semafor koliko je ko ubacio. Kao dao sam samo 15, morat ću više. Premije na 17. Nikola juče je probavao tamo da pogodi ovaj šut za 3 poen. Ja mislim da je vrlo malo šutirao u dosadašnjem toku evropskog prvenstva. Ne znam da je... 0 od 3, pogodio je nešto, čini mi se, u prethodnim utakmicama, po 1-2 eventualno. Ali ono što kažeš, distanca mu je prava. No ja, njemu ovo odgovara. Samo kažem pitanje možda ove lopte da je malo... Pa eto. Da je malo čudnovata. Dobro mu ide izbliza. I kad pogledaš, onaj, stvarno, ovo je bila neka defanzivno fenomenalno, da. Ali ja mislim da tu još ima prostora za bolje stvari u napadu. Apsolutno. Moje mišljenje, broj asistencija je bio dobar. Znaš, možda neka veća odlučnost 30. U šutu.
30 asistencija. Pa to je ovo što smo pričali, znači kretanje bez lopte. 30 asistencija? Kretanje ljudi i roba. Eno. Da. Kruženje vode u prirodi. Jeste, jeste. Bukvalno fotosinteza. Ali ne, generalno, 30 asistencija je enorman broj za... Srbija gubi jako malo lopti, čini mi se da je neki prosjek bio... To je bio... izuzetno bitna stavka. Ovde su izgubili 13, što je mnogo, ali to je već bilo ono kad je bilo 20-30 razlike, pa ajde, kao pušta je malo... To je uvijek ključna stavka. Kad izgubiš malo lopti, znači ne pobjeđuješ sam sebe. Znači mora protivnik da odigra ozbiljnu utakmicu da bi te držao u egalu ili da bi te pobjedio. Ali kažem ti, meni se stvarno dopao defanzivno taj pristup, jer mislim da je to ovdje ključna stavka koju treba gledati, ono, da nisu dopustili Fincima da se razmašu, jer oni stvarno mogu da budu izuzetno nezgodni protiv bilo koga, jer oni igraju svoju igru. Njih ne zanima ko je s druge strane, oni će da trče i šutiraju i da se trude da te uvedu u svoj ritam. To im nije dopušteno, nisu imali prostora, onda kasnije se i kod njih uvukla nervoza, nisu mogli da ubace šut za 3 poena, jedan duži period nisu ubacili ništa. Tukli su dosta. Pa oni uvijek tuku. To je takva ekipa koja igra ono vrlo čvrsto. Onaj, pa na taj način kompenzuju nedostatak visine. I oni, onaj, ali i reprezentacija Srbije odigrala izuzetno odbranu. Odgovorili su. Neću reći da su i tukli, ali vrlo agresivno. Odgovorili su intenzitetu. Ne može se reći da nisu. Srbija će večeras igrati protiv Izraela, ako se ne varam, koji je... To će biti interesantno, samo da vidimo kakav će da bude energetski moment. Da. Opet... Samo to, da vidimo da li će malo da bude ono, kako smo oprali ovu Finsku, pa da malo uzmemo slobodno poluvrijeme, ili će da bude opet ono... Fokus. Fokus i kvalitetno. Opet da kažemo, niko nije igrao preko 26 minuta. Jokić, Kalinić, Lučić su imali 26. I Jokić koji se na sablažnjavanje kolega iz Denvera vraćao da igra u četvrtoj četvrtini. Znaš kako su oni već ono... Ako šta ćeš nazad, 40 razlike, Vadig. Ali dobro, Dejan Davidovac 17 minuta 6 poena. Imao je onaj jedan fantastičan promašaj kad su sve lepo uradili. Marko Gudurić 11 poena. Dao je koš na kraju prvog poluvremena. Ovo onaj divan iz odbojke. Ono iz skoka odmah je pokupio. On uvijek brzo misli, da. Marko Jagod, da, on zaista fascinantno brzo misli. To je ono što ti kažeš, izuzetno izgleda dobar fit kada su oni Jokić ovaj. Pa dva lika koji brzo misli. Da, 300 na sat. I imaju odličan vid. Marko Jagodić Kuriđa 7 poena 100%, ono lepo zakucavanje iz Jaramazove asistencije. I ono, i videli smo par lepih, ono, baš lepih faulova. Znaš, to je, znaš, ono, u džudu, kad te uče, kaže, moraš znaš i da padneš kako treba. Moraš znaš i da fauliraš kako... Da, to je u džudu osnovno. Da, moraš znaš i da fauliraš kako treba. Kuriđa, zna se, kod njega nema prolaza, on samo te... Ono, mislim, nećemo, kažemo, šta je, samo oko, diže ruku, ide dalje, šta je, ja ne, molim... Jeste, ok, dobro. Morao sam. Oni Davidovac su ovako tajno oružje u tom aspektu. Mogu lepo da fauliraju, da ne prođe niko. Pa da, samo što ja mislim da Davidovac ono... Imao i trojku. Faulira ono da ti ne daj da daš koš. Da, ovo je faulira da ti ne daj da prohodeš. Jaramaz odlična uloga, 8 poena, 3 asistencije, 2 ukradene lopte, Jokić 13-14-7, to smo već rekli, Kalinić takođe 13 poena, 4... A Kalinić imao strašnu rolu 4 skoka, tamo, 5 asistencije, 3 ukradenim loptama u jednom trenutku. Ne, verovatno. Ja mislim 2 ili 3 za redom je ukro. Neverovatan je ako je ono fokusiran baš na te energetske role. Previše, recimo u Zvezdi prošle sezone previše je gubio energije na kreaciju nekako. Pa dobro, moro je, nije imao. More, ok, slažem se, more. Ali ovde ako se... Ja sam moro. Pa dobro, da. Lučić 12 poena, takođe odlična uloga. Istrčuje jednom mu Elve dao malo jači for, ono. Da. Video si to, ali istrčuje generalno. Vase Micić 14 poena, 7 asistencija, opet jako dobro u tom segmentu. Nedović starter 14 poena, 3 asistencije, dve trojke i Ristić se takođe upisao za ograničene minute i puno puta smo igrali kad je Jokić izlazio, igrao je Kuriđa kao neki ono small ball center, otprilike. I to je funkcionisalo. Protiv Finske. Protiv Finske to funkcioniše. Milutinov je bio u protokolu, nije ulazio. Pa logično, ja mislim. Ne je bilo ni potrebe. Nešto razmišljam da bi ga večeras mogli vidjeti. Vrlo verovatno bi večeras mogli da ga vidimo. Nije bilo potrebe ni da ulazi, jel tako? On je došao juče ujutru, kao što smo je najavili. I Vanja Marinković i takođe, kao što smo rekli, je pauzirao stomačnih problema. Tako da, generalno gledano, samo je bitno da su ostali na Vanji Marinkoviću, da se to sad ne pronaš kako je ono.
timska. Pa upravo se, da. Da se to generalno, jeli, ne raširi. A što se finske tiče... Dobro, ja mislim da su igrači sami u sobama, znaš. Da, odlično. Znači, nema tako ono... da, ono, malo je sad to NBA fazon. A jel da, nisu više cimeri? Da, da, mislim da nema cimera, da. Mislim da nema cimera. Bit ćemo siromašni za razne priče, ovaj, za 20 godina kada ovo poče da se... Pa da, ono, ja se uvijek sjetim, onaj, Lou Rowe, ne znam jel ga se sjećaš, on je ono, imao dug staž u Španiji, ono, igrao je baš... Gde igra? Pa, ono, svuda, od Unikahje, ovih, baš dobar igrač bio, igrao kod Kaliparija na onaj Massachusettsu. Dobro. I ono, Lou Rowe, kao imao 3-4 godine, govori, kaže, šta je s ovom Evropom? Imam 3-4 godine, imam cimera. U sobi, kao je ovo moguće. Kao nisam na dječjoj ekskurziji. Ali tako da, znam da su onda kasnije neki igrači, ono, naši konkretno, kad idu u inostranstvo, pa su imali ono stavku ugovoru da su na gostovanjima sami u sobi. Što... Pa dobro, ne, ima smisla. Mislim, ima smisla, jel? Ovaj da imaš svoj neki, ono, chief, ono, protokol, jel? Pa jeste, da. Ovako kad s cimerom on pojača TV, tebi se ne gleda TV, ti bi da spavaš. Ti bi da spavaš, ovaj on radi hrče, trbušnjake, on ovo... otvori prozor, hladno, vruće, ma nemoj da, klimu. Ne. Ima hiljad razlog. Pali klimu, nemoj klimu. Da, da. A na kraju dana mogu se okupiti u sobi, jel? Ono, kao, pa jeste, ako im baš treba, doćete kod mene, ne. Mislim, ima i toga. Finska... Nisam za grad, niti za ljude. Petkom, obično me podnosim ljudi. Lauri Markanov, 18 poena, 7 skokova, 5 asistencija. Vidi, 8 od 16. Rekao si da ga je Nikola dobro čuo. Znaš šta mi se sviđa kod Nikola kad izlazi na blokadu i vidiš da kasni? Ne ide u faul, ne ide ono, znaš, igrači bi zakasnili, nego krene ovako da ti mahne pred nosem. Da, da. To je da, dosta, te malo, da te malo dezorijentiše. To je dosta simpatičan potez, za čovjek ima veliku ruku. Tako da možeš misliti... I dugu. Ono, da, možda vetar ovaj malo ga. Da. Ali ne, ali ozbiljno dobar potez. Znači, oko mladi igrači koji gledaju, trebalo bi stvarno izbjegavajte ako idete već, ako ste već zakasnili na to, je li? Sad si već počeo. A, trenerski potez. Znači, izbjegavajte da pravite nisam faul, bio nego... Nisam bio spreman. Kako ne budeš spreman? Ili ima neku kafetu? Licenca je pozadi. Licenca je pozadi. Mađuni, 10 poena, Valtonen, 10 poena. Valtonen baš onaj dečko što izgleda kod ima 17 godina. Aha. Baš igra u Španiji. Baš ovako mladoliko izgledaju. Sasu Salim pogodio dve trojke. To je otprilike bilo to. Haf je pogodio neke šuteve, niko se tu u Finskoj nešto ne istako. Kuponem bez poena. Kuponem bez poena za 15 minuta, nismo ni to često videli baš ono, ovaj. Da, da. Pa imao je onih par nekih pozicija koje on obično pogađa, nije pogodio i negdje se i on utopio ono u sivilo. Pa al bukvalno u sivilo, pa mislim onaj nisu imali prostor, stvarno nisu. Nisu imali to prostor. Ovi su ušli vrlo odgovorno, znači nećemo im dopustiti da nam poentiraju lagano, da se znaš ono, jer kažem ti još jednom, Finska igra svoju igru. Oni će da šutiraju do besvijesti i ako im dopustiš da se razmašu, to je problem za bilo koga. Ma ne, to je apsolutni problem za bilo koga. Apsolutni problem za bilo koga. Danas bogat program, tome ćemo malo kasnije, samo da kažem u 21 čas Izrael-Srbija i to je ono, vidjet ćemo, obe ekipe će reagovati na svoj način. Izrael je izgubio. Ja lično očekujem da to bude lagano, ali hajde da vidimo. Ali vidjet ćemo ono samo što kažeš, energetski moment, Izrael će imati šta da se dokazuje. Ali Izrael igra nekako sporije, znaš, onaj, tako da, a dole pod košem su poprilično tanki. Juče se igralo samo grupe C i D, nije se igralo A i B, ali ajde da počnemo ovaj pregled sa jednom sa finišom jednog događaja koji se desio u grupi A. Naime, FIBA je odgovorila Turcima na njihovu žalbu i majko, odgovorili su stvarno na savršen način. Ja sam mislio da je odgovor žalbe koji su uputili Litvancima bio savršen. Znači, kao što je jedan gospodin na Twitteru napisao, to je bilo divno. Kaže, ako ste došli na šalter sa zahtevom da vam fali jedno bacanje, normalno da ćete dobiti nazad da nje vama fali jedan papir. Tako da Litvanija nije donala taj jedan papir, ali i mislim, stvarno je bilo bizarno. Suspendovane su sudje. Jel jesu? Ajde, barem do to. Do kraja prvenstva. Barem to. Goodbye. Pa dobro. Mislim, šta imaš šta od toga? Šta imaš već? Nemaš ništa, ali okej, okay, barem znaš ono, učinio si. A, objašnjenje. Žalba je bila upućena za 22 sekunde nestalog sata. Objašnjenje koje FIBA uputila je savršeno. Znači, ljudi su rekli, jeste. Tačno je. Tačno je.
Ali, Turski savez, to je onaj TBF, kako se već zove, nije u svojoj žalbi obrazložio kako bi to precizno moglo da utiče na promjenu rezultata. Pošto ti i ja odskora gledamo, znači, jeli... Povedeš 2-0 i ukradeš ovih 38 ne vidim kako minuta, ne vidim problem. Za 20... U košarci ništa ne desi. Ne, u 22 sekunde u košarci nikad se ništa nije desilo, to je jedna apsolutno glupa stavka. Ništa, ali možeš misliti... Igra na sredini terena. Ali moj... Eko ono Simpsons je... Ne, ti stvarno nekad misliš da je ovo lakrdija. Jel, ono, kao zezaju se ljudi, kao neko tam sjedi na sedmom konjaku, kao, kako to može... Znaš, kao, ja ih zamišljam tako, ono, sjede kao, evo, reci, kako može da utiče 22 sekunde? Tako, zato što ti je tako lakše, ali ja mislim da je gora istina. Ja mislim da su oni potpuno trezni i da su došli do tog zaključka na taj način. To je krovna organizacija, svetske košarke. Ljudi su, znači, mrtvi ladni uputili dopis, pošto im valjda jednom prošlo niste na vreme, pa su izbjegli, jeli, ovo što su Litvancima podvalili, kaže, niste na vreme, ovaj podneli. No, ja mislim sva. Ali i to nije jasno. Niste dokazali kako ovaj nastanak koji je 22 sekunde može da utiče na konačan ishod meča. I sad zamišljam ono, kako se zove? Zamišljam NBA to da kažeš. Omera Onana, koji sad dolazi i daje disertaciju šta se može da se desi u 22 sekunde. Bilo bi dobro kad bi oni sad nastavili. Znači, ono, žalba na žalbu i tako dalje. Inače, fantastična... Kad sveći... A istraga se nastavlja. A istraga oko tuče se nastavlja da, i kada organi... U kineskoj četvrti. I kada dobiju, organi reda dobiju neophodne, ali to će biti, već vidim nešto u oktobru, piše. Da, može. Da, što se tiče onog incidenta, inače oglasio se Ibro Kutlaj sa fantastičnom izjavom kritikujući tursku reprezentaciju, kako vas nije sramota da su vas prebili tamo u Gruziji. U naše vreme. Da, Ibo koji je, ja mislim, neki stručni konsultant za Euroligu ili ovako nešto. Da, ambasador neki, ono, znam da je uz Dovoš grupu, ono, nešto su ga muvali. Ali zamisli Ibro, pa zamisli ono, Ibra i ono, ko je bio tada, Husein Bešok i Tamir Ojkuć, dobro, Turkoglu mlad tada, ali bili su ovi, znaš. Murat Evljoglu. E, ovaj Orhu Nene i ta ekipa. Znači da mislim njih neko prebije, razumeš, pa ne mislim. Ufuk Sariđa koji je itad radio na bicepsu intenzivno. Ma da, znači mislim neko ti prebije sad, ono, dođi ti Turci i skaže sram vas bilo u nekom Tbilisiju. Pa da, on vjerovatno možda aludira da ovi nisu pritrčali adekvatno, ovi sa igrači. Da. Moguće i to, generalno... Ne znam šta bi drugo moglo da... Ali generalno, zaista simpatična izjava. Što se tiče ovog incidenta, što smo pričali sa Litvanijom i Nemačkom, litvanski kolege su iznale snimak koji je zaista fantastičan, u kojem sudija predlaže Nemačkoj da Litvanija izvede ono zaostalo slobodno bacanje na kraju četvrtine. Slavno, je li ima to? Ima, da. Aj, zajmio si to, majke. Pazi, četvrtine. Znam se oficijalnog spikera. Idemo u produžetak. Samo da znate, produžetak u stvari nije ima jedno baca. I međutim, pa to je gore nego penal u fudbalu, jel? Pa da. Zamisli to, ono, ističe vreme, razumeš, mada desilo se prošle sezone u Premier ligi, desilo se da je ono kao bilo kraj, mislim da je bio Bournemouth Manchester United ili Brighton Manchester United, kraj, idemo, ulovi, ulaze, rukovanje, slačionice, ček. Evo ga, ima VAR, penal za United, Bruno Fernandes dobijaju, znaš, ono kao vraćaj. Vraćaj se svi. E, sad, zamisli to, ali ovo je, kaže, ali dobro, ali pazi, to je bila situacija koja je bila neposredno tu, jeli? Da, ali stani, i dalje mi nije jasno. Znači, imaš delegate. Imaš sve. Savjesnički sto, trojicu sudija. I da ti se desi da neko ne izvede bacanja za tenču. Ajde. Ali da ti se desi da te zamole, kaže, može vam ti sad. Da li je moguće da su toliko nesposobni ili, da, a očigledno je... Ali ovo je zaista spektakl. Mislim, zaista vidi se na snimku, još se tu vidi, razumeš, ono, pokazuju kao jedan penal, znaš, ono, imaš slike sve. Ja samo kažem što ti kaže, prenosim, ali uklapa se cijel ovaj cirkus koji smo vidjeli ovih dana. Ne znam, ovo je prvo, jel, zamisli... Ajme, ovaj, ti zamisli ljudi, ono... Ljudi koji štite, navodno, interese košarke, koji kažu, eto, za 22 sekunde ne može ništa da se desi u ovom sportu. Ne gledaj, ajde, prošetaj dalje, nema šta da se vidi. Ajde to. Ali zamisli, kaže sad ono, kako se zove, OAKA ili ne znam, da, ono... Da, i oficijalni kao i govori. Oficijalni speaker, kao kaže... nije produžetak, mora ovaj da šutne onu tenčku iz druge četvrtine. Tamo leti onaj, pola WC-a leti. Sanitarije. Umivonik WC šolja, ona sanitarija bi čupa sve.
Ne znam, stvarno. Tako da, eto, ajde, barem čekamo da... I onda kao zbog čega su ovi otišli i formirali Euroligu. A ja spet. Inače, neformalno se priča da, mislim, pazi, taj ULAIB je formiran nešto čini mi se 89. ili 90. tako nešto. Ali neformalna priča je da su ubrzali radnju posle finala Panathinaikos Barcelona. Što je... Za mlađi gledaoci, prevrtite legendarna snimak. Legendarna silazna putanja. Da. Prevrtite snimak posljednjeg napada Jadni Barcelona. Jadni Montero, čovjek junak i onda kao... I dan danas sjećam u Bersiju kako trče oni iz Barcelone, kao čovječe, dva pojena i silu. Ali Stojan Vranković je bio neumoljiv sa sve ta. Prva titula, pane. Sa sve ta, prva titula, pane. Prva titula, prva od šest. Prva titula, pane, Bože, Majković, Dominik Wilkins. Jeste, Stojko Vranković. Stojko Vranković, cela ta dobra ekipa. Idemo do Milana i grupa C koja se igrala. Juče tu smo videli nekoliko jako interesantnih rezultata. Prvo, imali smo utakmicu Hrvatske protiv Estonije gde se Hrvatska propisno nam maltretirala. Milimetri do poraza. Milimetri do poraza, matematičar promašio bacanje tamo pred kraj, ono jedno, i onda je Kulame opet imao jedno, dva, tri šuta. Da nešto ne, ali Kulame ih je i vratio onom trojkom jednom. Pa je posled. Ali najjače od svega Hrvatska koja pravi faul na šutu za tri poena. Na tri razlike. I to Šarić, ja mislim, pravi faul. Šarić u pomračenju. Gdje tri razlike i oni. I Simon koji je nervne slomove doživljavao onaj pas na Matkovića kojem ispada lopta, pa on ono vrišti, pa onda kao dobro. Nema veze. I onda posle toga vidi što mu komunicira sa Šarićem ovaj kasni. Pošto oni u preuzimanju, ono, dogovorili su se valjda da preuzimaju i onda dva puta su zaboravili da preuzmu. Dva puta zaborave da preuzmu i ovaj čovjek šutira i faul i sreća po Hrvatsku, on promaši prvo slobodno bacanje, pogodio, ja mislim, ona naredna dva, i onda su onoj nekoj penal završnici uspjeli onaj da izvuku utakmicu. Opet baš Bruno Simon igra velike mnogo, minute. Mnogo, ono, baš, ne znam, ja stvarno nisam očekivao da će ovoliko da se muči. I onda kad je došlo do onega egala, razmišljam, ovo gube. Da, pa uglavnom, bilo bi izuzetno hrvatski da se to desi. Da. Ali eto, sačuvali su glavu. Matković je usput to odigrao, stvarno dobro. Fantastična partija, 8 od 8 za 2 poena, 1-1 bacanje, potpuno savršen. Baš da. Je dobro uskočio tu. Dobar je Matković, nema tu. I makar će malo da skloni tu kontroverzu. Hezonja nije bilo u završnici. Da. Bava Bogdanović je opet nešto slabija utakmica. Prilično slaba, da. Prilično slaba. Čupali su na kraju Simon. Matković je imao prekucanje, Šarić je doduše pogodio onu jednu trojku, ali mu je ispala lopta u driblingu tamo. Ali čupote Simon, to je ono, priča košarke njihove, iz 10 godina, mislim, čupate Simon. Dao jedan, pa baš ono sretan koš gdje je promašio šut iz koraka i onda na ofanzivnom skoku on i jedan Estonac i on je ošamari ovako i ona... A mislim da se ti komentarisao kad je Kruno Simon sa Zagrebom pogodio sve. Crvena zvezda da, Zagreb. Da, Crvena zvezda Zagreb. Da. Kad je Kruno Simon sa Zagrebom pogodio to, ono, 30. No, pojene. Ono je nadrealno bilo. Da. Ono je nadrealno bilo. I slušamo kolegu Avdića, kaže, u ovoj eri robotizovane košarke, prekrasno je videti kad neko pogodi ovako se raspuca. A Kruno, znaš, ono, građan ko ti i ja u to vreme, i ono, yes. Samo ovako, znaš, ono, kao, stane tu, načeka se, evo. A da, zna da igra košarku. Zna da igra. Doktor. Ali, ono, onaj, za Hrvatsku ovo, mislim, vidio sam da su slavili ono baš. A kako? Na kraju utakmice, da im je značilo, znaš, ali negdje očekivao sam da će ipak tu laganije da odigraju. To im je plasman. Da, upravo si, to im je plasman. To im je plasman, to je to sada. Mislim, Estonija stvarno bi morala da napravi neko... Mada vidi, Estonija dve utakmice izmijelale. Znači, oni imaju za čime da žale. Jeste. Tako da, vidjet ćemo, rasplet u toj grupi bit će jako interesantan. Velika Britanija, Grčka, izvinjam se, Grčka je dala poštedu Janisu, nije odigrao... Nešto su zviždali grčki navijači. Koleno, nešto pa kao... Pa navodno zbog koljena. Koleno, nešto kao koleno. Ne da NBA, mislim, ne. Ono kao četiri utakmice, pet dana. Evo ga, gledaj ga Jokić večeras. Onaj, važi. I ono, tako da, ne znam, onaj... Meni je malo to bilo smiješno, valjda ljudi platili kartu, ono, jel, kao šta ga držiš, otkud sad da ne igra, došli da vide Janisa. Sramo se bilo, pa ste došli da gledate Janisa protiv Velike Britanije. A dobro, svaka čast Grcima koliko ih je u Milanu na ovim utakmicama. Par hiljada na svakom meču, da ne mogu baš dobro da ocijenim, ali čuju se, baš se čuju. I onaj, odigrali su
ono pa, nekako sluka, dobro sluka utos Lukas, vidi. Papajanis, Papa Petru je tu, znači dobijaju minutažu, ostalo im je još valjda samo da vide mogu li ovog da oporave ovog Kostas. Drugog, da, Kostas Adetokumba. Mogu... Svi su se oporavili, znači samo još Kostas je ostao kao rovit. Dobro, ovo Janis, ja mislim da ovo nije ništa. Mislim, ako ćemo iskreno, smo samo dali ono slobodno. Da, da, da. Ma da, šta ti je? Što da ga raubamo protiv... A, protiv ovog. Protiv mislim. Engleza. Protiv jest. Sokolatice. GBR, jest. Protiv Sokolatice i ostali. G. I iznenađenje dana Ukrajina. A to smo Italija. Dobro predvidjeli. A to, ja verujem da smo apsolutno jedini na svetu koji su vidjeli ovaj pobedu Italije. Ali dobro. Ne, Italija sad već malo zabrinjavajuće. Ne mogu da pogode onaj, sa distance. Da, da. Oni baš zavise od tog šuta sa distance i u kontinuitetu su, rekao bi, ga pogađali, ali ovo je sad već koja druga utakmica, pa treća, gdje oni... Pa nije, Estoniju su rasplinuli, ali ovo je druga da im ne ide baš, stvari. Baš ne ide, ne, vidi, oni su i protiv Grčke uz bolji procenat šuta mogli možda i do pobjede. Da. A baš su se ispromašivali za 3 poena. Da, da. I onaj, sad i u ovoj utakmici 9-28, isto... 9-28, to je loše, ako ti je to glavno oružje. A Ukrajina, sa druge strane, ovaj Tkačenko, ja sam negdje ono razmišljao da nije od onog Tkačenka, ali nije ni Tkačenko, a nema ni ovog drugog, kako se zove, ovaj... Ovaj iz zelene karte, stalno mu zaboravim. Ove što nije naš, i Litvanac. Ko? Što je odigralo u Atlanti? Ajde, setit ćemo se, nema veze. Volkov? Volkov, bravo. Volkov. E, znači, ostao da nije neki od Volkova. Ali dovedi, svi vidi, igra čovjek. Mihalijuk je, znam, to je malo onako čudno poređenje, ali recimo kadetsko prvenstvo, kad je bilo Evrope, ta Mihalijukova generacija, njega su poredili s Draženom Petrovićem. A dobro, dobro. U tom periodu, po načinu na koji je poentirao. I onda on je dugo vremena bio u Americi, ja mislim 4 godine na Kansasu da je. Mm-hmm. I onako vrhunski, ono, on se profilisuo kao vrhunski šuter. Pazi, on ima, ja mislim, 2-2, 2-3. Da. I on ima Lena koji je već starosjedilac u NBA. 11 skokova. Jel, taj da, Len? Len je, ja mislim, 10 obruča. Godina u NBA, pa tako. 8 sigur. Pa znam, ono, Toronto, Sacramento, više i ne pamtim. Da, mislim da je sad u nekoj Atlanti, da su ga nešto djorali. Ne, ili je i dalje u Sacramento. Moguće dalje. Nije ni bitno. Ovaj, on, imaš Pustovoja koji je ogroman, tu ono štiti obruč, imaju oni. Bagatskis je bio na velikoj sceni, jel, vodio Nižnji u Euroligi, onaj, vodio i reprezentacije na ovom nivou. Bio i izuzetan igrač, pa, a kao Bobrov, selektor Bobrov nije loš. Tu koji se motalo, Kašov, to su... Da, da, imaju oni, vidi, imaju oni onako... Ali nisu baš da dobiju Italiju. Nisu baš da dobiju Italiju, ali Italija se raspala u četvrtoj četvrtini. Solidno se raspala u jednom momentu. I ova osovina, Mihalijuk, Len, Pustovoj... Pa dobro, ono, to je nije, korektno. Za taj, to je korektno. To je korektno. I Italijani još jednom pokazuju da je šut to od čega oni žive i umiru. Da oni jednostavno varljiva. Nemaju plan B. Varljiva kategorija. Pa to je nezgodno ako si šuterska. Znaš, ono... Pa fali Galinari da malo izmisli nešto. Kad ljudi uzmo da kritikuju Golden State, da je to šuterska ekipa, pa onda pogledaš malo dublje u roster, pa kažeš ček malo, stari. Ima tu svega. Znaš, ima tu svega. Ali ovde, boga mi, nema svega. Da, da, oni jednostavno je tako, znaš. Prodor, povratna lopta, pik, ono, šut iz driblinga i šut iz kontre, ali ne ide. Fontecchio ne pogađa. Možda je Spisu nešto ono ubacio, ali generalno pazi, vrlo skromno. Italija 16 asistencija, Ukrajina 18 asistencija. Ne bi nikad rekao da će Ukrajina bude kreativnija na papiru od nekoga pa, na ovom turniru. Znaš šta je, ovi ne ubacuju? Ne ubacuju. Znaš, ono, prodor, povratna, ovaj... Ništa. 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 Opet je, ovaj... Vidi, od Polonara... Da, Spisu je pogodio 3 trojke. Polonara je bio dobar. 1-5, Fontecchio 1-4, Datome 1-3. Da. Moraju one malo više. Košta ju dosta Datome ove minute. Baš je igrač manje u odbrani, znaš. Da, baš je rupičast. Fali mu neko da mu podvikne, neko bi rekao. Situacija u grupi C. Ukrajina, Grčka na vrhu sa rezultatom 3-0, Hrvatska 2-1, Italija 1-2. Je li Ukrajina sad sigurna dalje, jeste? Jeste, ja mislim. Sad najgore što može da bude su četvrti. Mislim, ima 3 pobede više od Estonije i Velike Britanije koji imaju 0, tako da eto, i ovo je za mene matematičara zaista jedno ovaj lak zadatak. Ali rasplet koji će uslediti je zanimljiv. Znači, ako Ukrajina, ajde kažemo, za proračun, ne za kladionicu, a ako kažemo da će Ukrajina izgubiti utakmice protiv Grčke i protiv Hrvatske. To ostaje, znači, 3-2. Ako će Italija dobiti Hrvate i
Svoga, tim oni ožiraju. Jer igraju s Velikim Britanijom. Sa Velikom Britanijom. Ako Italija dobije 3-2, znači može se napravi krug 3-2, 3-2, 3-2. I kogod je u tom krugu četvrti, igraće sa Srbijom. A realno Ukrajina. Pa ne znam sad kako će da podele okay, ovaj krug. Mislim, da, mislim da je mogla negdje može Ukrajina. Može lako Italija da se desi. Da, može Italija da se desi. Može lako Italija da se desi. Realno protivnik pomjerio Ukrajina. Protivnik pomjerio Ukrajina, ali vidiš da svašta, mislim, može i Hrvatska da može se desi. Može i Hrvatska može... da se desi. Da, ako da. Hrvatska izgubi od Ukrajine i Italije, oni su četvrti. Eto šale i komike, pravo nije otkuda. A, boga mi da, baš bi bila šala i komika. Da ti prvi meč u četvrtfinalu, u osmini final, prvi nokaut meč bude baš Hrvatska. Ali nećemo da razmišljamo o tome. Nećemo se opterećujemo tim. I samo da se pozabavimo mečevima koji su ostali u našoj grupi, grupi D. Šta si rekao, s kim Italijani igraju? Sa Hrvatskom i? Italijani sa Hrvatskom i sa Velikom Britanijom. Estoniju znači, su dobili. Izgube, od oni ako izgube od Hrvatske, oni su faktički četvrti, je li tako? Da. Ja, jesu? Da. Pa jesu, oni su četvrti ako izgube od Hrvatske. Dobit će Veliku Britaniju, imaće dve pobjede, da. Ajde to. Da, ali su, ako od Hrvatske izgube, oni su četvrti, znači onda potencijalno Srbija i Italija, jel, osmina finala, jel tako? Mm-hmm. A ako bi dobio Hrvatsku, onda jel Hrvatska četvrta, jel tako? Pa tako nekako. Mislim, više, ko to zna sad više od prilike? Ne, u stvari, Ukrajina i Hrvatska treba da igraju, jel tako? Da, da. E, to će onda da odlučuje. Ako Italija dobije, to će onda da odlučuje, jel tako? Mm-hmm. Ko će biti četvrti? Tako je. Tako je. Mislim, opet kažem, te krugove, to znaju samo... Ma da, meni muka od toga, vjerujem. Muka mi, ja, ono, muka mi te krene, kalkulacije. Kad ono vidim, ono, nikad se ti... Javit će nam dan pred zatvaranje. Da. Će nam reći, ovako ide. Ma važno, ide vrag. Poljska i Izrael. Poljska je iznenadila Izrael, da kažemo nominalno, Ponitka, odlična partija u odbrani, u oba smera, razvalio je Avdiju, ako ćemo realno. Da, da. Edge Slaughter. Koja je ovo mladost? Pa, on s Kikanovićem igrao tamo u Kuvajtu, onaj... Nedavno, ono, igrali su njih dvojica kao stranci, ono, to je stvarno dobar novac za... Evo ga, sad se vratio čovjek na evropsko prvenstvo, igra u najboljim danima, 6-3. Vidio si ono što FIBA kaže, asistencija, kad je ovaj Avdi od assist, ono, popularan. A, assist. Assist, da, ovaj popularan Avdi odbio loptu od zadnji deo tela i poentirao, ne, a Slotter... Ono je stvarno igrao Slotter, ono... Slotter igrao odlično, Balcerovski razvalio. Da. 17 poena, sve ono... E to je ono što smo pričali za unutrašnju liniju, ona Izrael. A, posustali su scenarista i reditelji. Da, da. Ne, posustao je svaku Izrael, ako ćemo iskreno. Zosman 18 poena, Jamadar 17, dobio je jače minute opet. Da, evo, drugu utakmicu za redom, je li tako? Mekel vrlo, igra vrlo malo minuta. Pa rekao nema... bih Madar na uštrb Mekela. Pa nemaju sad, ono, znaš, nemaju crunch time, tako da Mekel može da odsedi. Ali vidi, Poljska je vodila bezmalo ceo meč. Izrael, ja mislim, to nije dotero ni u neku neizvesnost u nekom momentu. Malo su razočarani, ovo je bila njihova meč lopta. Mislim, realno Izrael vrlo lako može ispadne s dve pobjede. Ne, ko će to shvatiti? Jo, ali Izrael sad mora da se čupa protiv Češke. A Česi, stićemo do njih. Piva Češka, noga teška. Da, Izrael mora sam da se... Sam će da izađe. Da, izađe, molim. Izađe sam. Izađi, molim te. Oni moraju da se čupaju protiv Češke, a to neće biti toliko lako. Da, Česi ovaj, opet, ne znam, izgleda Satoranski da ne može. Nije igrao. Ajde, sad, da već, samo da završimo s Poljskom, ja, Ponitka, 11-9-7. I odbrana je bila vrhunska. Odbrana vrhunska. Ja mislim zaista... da će mu sad posle ove utakmice dati i mjesto potpredsjednika Saveza, jel? možda ima još neki zahtjev. Ti se sjećaš, Ponitka, on kad je u Ostendaju bio je ovako naširoko skautiran kao mega talent. Ono, čak pa to je bila ona neka generacija Poljaka koja je izašla, igrala svjetsko juniorsko prvenstvo. Znam da su pričali da su talentovani, nešto. Da. Mislim, Ponitka je meni vrhunski prašinar, znaš. Mm-hmm. Ono, vrhunski igrač zadatka. Ja ga nekako tako vidim. Nije on meni sad igrač da, kao on će da ubaci 20 poena. Sazreo je u tom smeru. Ne, znaš, pa ne, nije to sporno. Samo govorim, nije mi on igrač koji će da da 20, razumiješ? Mislim da ono ima karakter, onaj, može da odigra, ali nije mi on ono sigurica za 20 poena, naprotiv. Ne vidim ga tako, znaš. Tako da malo ovo, čitava ova frka mi je, ono, mislim, to je meni nevjerovatno, jel, ono,
braća. Bože sačuvaj. A nije to. Ali mislim, dobro, hajde, mi smo na toliko nevjerovatno. Pa dobro, ja, ima toga i kod nas, baš. Ali mi ono čudno bude, jel ti sad kao izbacuješ rođenog brata, ona, iz reprezentacije, kao, e, ako on bude igrao, ja neću, pa stani. A već si izbacio najboljeg igrača Poljske u nizu godina, nehotično, ali si ga izbacio. Da, kao, i onda još tamo, ono, Bačinski je najbolji. Ovaj da bude kapitan. Tako da nije lako Igoru Milačiću, ali... Evo ga. Dobar posao radi. Ba, odličan posao. Dobar mislim, posao zamisli radi. Kad ti moraš da handluješ ego onako igrača. Da, nije baš Jordan. Znaš, onda kažeš, ovo je kao, ne znam nija, ovo je Dirk Nowitzki, ok, ispunjavat ćemo mu sve želje. Dođi ga, Sole, legenda. Šta treba? Ovu trojicu da istiramo. Izlazite svi van. Ali ovako kad moraš ono panitki kao da prinosiš, da jel, kao, da... Mateuš, kako se osjećaš, hoćeš na doručak, kao... Mislim, ali vidi svaka mu čast. Ne. Realno, ekipa od koje niko nije, mislim da niko nije očekivao vrlo, bilo šta. Vrlo tanka ekipa, sad stoji na 2-1 rezultatu i šta, deli ih Holandija. To je to, od izvesnog plasmana. Ako Holandiju srede, oni dalje, a? Da. Čekaj, šta su dobili? Dobili su Izrael, dobili su Češku. Tako da još moraju, izgubili su od Finske, ono. U onom reboundu, što kažeš, i samo ostale dvije Srbija. Srbija i... Mislim da čak danas igraju protiv... Protiv Holandije. Da, Netherlands Poland, jeste, danas. Tako da, znači, oni danas mogu da viziraju prolaz u osminu finala. I... Posao urađen. Idu u Berlin. Paralak. Tako je. Da. Šefket nije na turniru. Nije. Češka, Holandija, 88-80. Vidi, Holandija, trude se oni. Znaš, ne može se reći... E, bravo. Ne može se reći da su došli turistički. Ja mislim da to mora da se poštuje. Mora se poštuje. Nisu onaj, stručno rečeno, skinuli gaće ni u jednoj... Ne. Znači, oni odigraju svoje, tu su negdje, vidi, izgubili su od Češke u egalu nekom, na kraju je koliko bilo, 8 razlike, je li tako? 8 razlike. Izrael su terali do duvara. Ej, vodili, pričali smo, vodili 15 razlike... A i Srbiju se čak nateralo u jednom momentu da ono zavrnu rukave i kaže, vidi, ovo nije u redu. Pa vidi, protiv Srbije je bilo 13 pogođenih trojke. To ti kažem. Tako da svaka im čast. Nisu tu došli da ih šamaraju, jel, da budu vreća za udaranje, da ono 30 do 50 razlike, nego eto, odigrali su granicama svojih mogućnosti. Da vrlo, imaju... vrlo pošteno, vrlo, vrlo znaš, korektno. Znaš, njima fali onaj jedan ono, tradicionalni holandski NBA igrač. Znaš, pa ono kao tipa Rick Smith ili ono Elson, pa dobro, možda bolje i od Dena, ovaj. Ali eto, znaš, ono Rick Smith, Elson, tako neki, ono, čisto da imaju ono, ko što, ne znam, evo, ko što Finska ima ovog Markanena, jel? Da imaju jednog takvog, boga mi... Serge Zwicker. Dobro, ajde, šalio sam se. Šalio sam se. Da. Vidi, što se Češke tiče, konačno neka ono dominantna partija, Veseli 24 poena, 9 od 10. Peterka je pogodio neke silne trojke, 6 od 7. I to je dobro. Nema Satoranskog ni u protokolu. Da. Odmarali su Krejčija, Auda također nije igrao. Balvin je igrao samo 7 minuta, valjda je bio jak taj motoskup u usti nad labem. I odmarao se čovjek. Jeste. Zovi Zeleta, pitam. Ja, moram da pitam Zeleta. Ti ste svirali šta u... u Češkoj. Ovaj. Da. Kakva je situacija? Češka odradila je to što je apsolutno morala i sada sve im staje protiv Izraela. To je utakmica koja se igra u četvrtak. Ako se ne varam. Jel to može da bude eliminaciona i za jedne i za druge? Da. Opa. Da. To može biti eliminaciona. Osim ako... ako Izrael napravi iznenađenje večeras protiv Srbije, ali verujemo da se to neće dogoditi. Verujemo, opet ograđujemo se, ali srećom i ovo gledate u 7, a da u 7 imate još vremena da uplatite. Tako da, samo pažljivo, molim. Samo pažljivo i samo odgovorno. Danas bogat program, 12. Oh, da, 12 utakmica, sve se igra. Sve dobro, bazi ovako, Belgija, Turska. A, ne smiješ se kladično? Pa ne bi smjela, pa kao ko će? Ne znam, ova Turska je apsolutno ovo je... S druge strane, Belgija igra, ali vidi, očekivao sam da će da igraju dobro i nisam iznenađen. Iznenađen možda jesam što su dobili Španiju, ja sam očekivao da pobjede recimo Crnu Goru i ne znam. Pa da. Ali po meni stvarno igraju dobro, ono maksimalno iskorišten sastav ovaj. Da. Koji imaju, ne znam, bit će, ja mislim da će i to da bude vrlo, vidi. Negdje se ne bi iznenadio, recimo, da se desi ubjedljiva pobjeda Belgije. I to, pitanje je kako će Turci da reaguju nakon ovog svega. Da li će ovo da bude sad njima impuls da zaigraju jače
ili će ono nešto da legnu, onaj... Ali ako ćeš realno, to će vjerovatno da bude još jedna egal utakmica koja će se rješavati u završnici, jel? Piši plus po ene. Poljska, Holandija, to smo već spomenuli, Estonija, Velika Britanija, neko mora da pobedi. Pa, Bosna, mislim Franc... Estoniju. Pa ja mislim. Bosna-Francka u 14.30, prva meč lopta od dve za Bosnu. Aha, aha. Nije ni jedna ni druga laka, jedna je ona Nadal, druga Federer, što kažeš, Francuzi, ali... Francuzi, ovaj... Pamte porazi i dosta zavisi, i njima dosta zavisi. I njima dosta zavisi. I u toj grupi može da se zakomplikuje. To će da bude borba. Hajde da vidimo. Znaš šta, jedna stvar koja mi se možda nije dopala, ono, razumijem donekle, ali pozdane utakmice protiv Slovenije, negdje razmišljam, možda je bilo malo previše slavlja ono, u svemu onom. Razumijem. Razumeš, ali da... Ali bi volio da se to malo, znaš, ono, zanima me kako će izaći. Ajde, imali su dan pauze, to možda pomogne. Da. Ovaj, ali me zanima kako će da izađu danas energetski. A, Francuska... Znaš, to me zanima. To je vrlo bitna stavka. Znači, da ne bude ono kao pobjedili smo Sloveniju i onda izađeš ravan ono, da, protiv da, Francuza. Da, da, znaš, kao... Probušen balon. Volio bi da su zadržali tu neku glad, da daju maksimum i protiv ovih Francuza. Ne treba sumnjati, kažem ti, Francuzi, pamte ovaj poraz. Biće jači za fala. Koji će vjerovatno da dobije prostor onaj danas. I opet, da li mogu da zaustave Furnija u Skenderiji? Nisu mogli da ga zaustave. Dao, ja mislim, 6 trojki tu, 20 i nešto poena. Da li mogu da zaustave Furnija? Očekujem da će da bude ovaj dobra utakmica. Kažem ti, samo mi taj, ono, da li je bilo prevelike euforije. Mm. Ja to razumijem, jel, ono, pobjedio su u jednoj jakoj utakmici, treba ti tih pobjeda. Način na koji pričali smo juče, otišao na evropsko prvenstvo, svi te ono gledaju kao, a kakvi oni, ono, znaš. Ona, a ti onda mlatneš evropskog šampiona, pobjediš Mađarsku koju si i trebao da pobjediš i skupo prodaš kožu protiv Njemačke. Da. E, sad ti dolazi ova utakmica sa Francuzima koji su isto tako fizika, jel, ovo, ono. Da li možeš da usporiš Furnija? Da li ćeš da imaš ovo što smo pričali, fokus? Da li će da bude fokus koji je bio recimo protiv Slovenije? Da odigraš tu jednu utakmicu, kažeš nema ništa, ima samo ova utakmica. Nema ni Litvanije, nema ni Slovenije, ima ova utakmica. Da, to je nešto što je manjkalo možda, ovaj, često je manjkalo. To. Vidi, ako izađu i dobiju Francusku, ono polufinala o kojem smo pričali nije toliko nerealno. Reci, a? Da, reci. Kako je to sve, reci koliko je sve to tanano. Pa ti kao ono, djeluje ti kao, ma daj, kao, a onda se sjetiš, dobro, hajde, ono, Mekele bi u to vrijeme bio apsolutna klasa. Da, mnogo da, bolji da. Igrač od Robertsona u naponu snage. Pa imao si ove sve. Rutinere, ove ma Stojanovske da, i tako, da, da, Ilijevskog. Gečevski, Pero Antić. Ali ti govorim da ti je neko rekao, stani ono kao Vlatko Ilijevski, jel? Mm. Ali da ti je neko rekao, kao vidi, ova Makedonija će igrati polufinala, pa da. A vidi stvarno kako to sve sad lepo reci može da legne. Reci koliko to tanano, ono, kako ti malo treba, samo da ti se, jer mislim, to je turnir. Znaš ono kako Amerikanci kažu za March Madness, ono, ako uhvatiš pravu oluju, ono, da, ako da. Ti se poklope kockice u datom trenutku, uhvatiš formu i ti jašeš tu formu koliko ti treba, ne znam, 6, 7, 8 utakmica i odjednom se desi da si u borbi za medalju, a niko živ te nije tu vidio. Turnirska košarka najbolja košarka ikad. Apsolutno. Ne, vidi, podržavam. Za ovo neko gledanje. Znaš što je to? Ono, znaš kako kažu ono za play-off? Mm. Kao u play-offu u 90% slučajeva pobjeđuje polje. Da. U turnirskoj košarci, u knockout sistemu, to je jedan meč. Dovoljno je da budeš bolji tu jednu utakmicu. Tu jednu utakmicu. Ili da ti se poklope neke stvari. Crna Gora, Španija, 4-15, to je zanimljivo. Vrlo zanimljivo. Dubljević izna kao... Zlu paru. Bukvalno. Ali dobro, Španija bit će na oprezu, mislim. Evo, bit će angažovanje, ali s druge strane i Crna Gora je u lijepom naletu, znaš. Ja očekujem da Dubljević napravi gomilu problema ovim centrima. Ako ih uvedu Crnogorci u Katanaću, bit će neizvesno. Da. Grčka, Ukrajina, 17 časova, to bi moralo da bude rutina, moralo, srećem, nemate vremena da uplatite ovo, tako da držite se dalje. Mađarska, Litvanija, ja ovako proradi Vojvoda i ekipa. Ali izgleda da se Hanga povrijedio. Vrati nam se Vojvoda. Čuješ? U kao na Hanga se povrijedio. Ja, tako sam nešto čuo, ono, da, valjda neće igrati, tako da je onda to... Ako Hanga ne igra, ovo je ono, skreć. Da. Da, čist. Da sad, ono, mislim da sam negdje vidio taj podatak da je Hanga, valjda, povrijeđen, da je vrlo upitan za ovu utakmicu. Ma da.
Finska, Češka? Joj, koliko mi je to... Ja bih rekao Finci, vjerujem. Pa moraju Finci, ja mislim da moraju. Ja bih rekao Finci. Mislim, ja, vjeruješ, upravo nekako mi djeluje da se nisu puno umorili. Mm. A Češka mi djeluje da dišu na škrge. Da. E sad će li biti Satoranskog u toj utakmici? Hm? Ma ja... Šta misliš Bosna i Hercegovina, Francuska? Nismo rekli tip. Pa sad možemo, pošto će to biti, ovaj, bit će dobrano završeno kad mi... Ovaj... Ma da, ja kao i protiv Njemačke, jel ono, srce kaže jedan, ali... Razum kaže da će vjerovatno Francuzi to da dobiju. Meni se nešto namješta da će opet s Litvanijom da se igra ta utakmica za prolaz dalje, Miloš, znaš. Da će Litvanci da dobiju Mađare i da će Francuzi da dobiju ovo. Vidio, ako bi se danas to riješilo, to je nenormalan posao. Kad se uzmu u obzir sve okolnosti, to je nenormalan posao. Jel selektor biće koji najviše, dolazi... Biće najviše što kažeš dostava. Da, da, pa to kažem ti. Samo da li je možda bilo prevelike euforije. To je jedini taj moment. Ali vidi, danas toliko neki zanimljivi utakmica. Gdje stvar, evo, pominjali smo Belgija, Turska. Evo, šta, koji je tu tebi tip? Troznak. Ali bukvalno. Bukvalno. Bukvalno troznak. Popularni troznak. Pa i Crna Gora, Španija. Pa i do. To je neki... Do, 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 do. Finska, Češka, Gruzija, pa, Bugarska. Finska, Češka. Gruzija, Bugarska. Gruzija, Bugarska. I to će biti zanimljivo. Da, gledaj kad Bugarska... Dobije to. Di Bost nagrada. McFadden i Bost. Jedan protiv drugog. 80 šutirani trojki, dva igrača. Nemačka, Slovenija. Au. I to je. Au, kakva će to utakmica. Pazi, da večernji bude. Termin. Nemačka, Slovenija. Vidi, Luka se trese od nervoze. Izrael, Srbija, Italija, Hrvatska. Šta radi to? To će daljinski da eksplodira. Daljinski će da eksplodira. Da. Ej. Daljinski će eksplodira. Dobro je. Dobro je. Ne, dobro je. Dobro, dobro je, zaista. Dobro, dobro je. Dobro je. Dočekali dobro. Smo ga. 5 godina smo ga čekali, porađe smo ga, ali tu je. Evo ga, i sad svi što kažeš. Ispališe ga. Jest. Što se nas tiče, mi se vidimo opet sutra u isto vreme, Bož zdravlja, tako da... Da, bit će muška analiza. Biće sutra. Muška analiza, 12 mečeva, sve ono što ste želeli, ako slučajno Bosna... Sve što sam željela, to sam imao. Ako slučajno Bosna dobije, to je tek onda. To onda idemo sa... Donosim, otkopavam konjak iz... Tamo, ono, s kraja, znaš, ono, s kraja ga vadim i donosim ovdje. Ne veze što snimamo u 10. A, ma, ej, pa, znaš, ono, kao ako piješ popodne, onda nisi. Ne, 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 ono... Alkoholik, a ako piješ prije podne, onda to, jesi, to. Pa važno. Gledat ćemo, ono, vremensku zonu. Trenutno, nije, moram da se... Trenutno je 5 časova u Pekingu. Valjda me poštedi, evo, jest, valjda me poštedi ovaj stomačni virus, pa to. Vidite vi kakav imam profesionalac. A to, pa to ja nigdje ja, to ne bih rekao, ali to nigdje nema. Dobro, dosta, zaista, sat vremena. Sudija, sviraj kraj. Sudija, sviraj kraj. Vidimo se sutra. Sutra.